Braćo, Šta je? Šta je, brate, Ozren? ja sam odlučio. Šta si odlučio? Ajde. Ja ću da izađem na prijemni za režiju. Ako. Pa šta ti je? Pa dobro. Pa ništa, neću moći baš, to je za 2 nedelje, moram da se spremam, neću baš moći da vam pomažem u biznisima. Ali se posle toga Pa nastavljamo. kuda si do sad Pa nešto i dobro. pomagao? Pa ti se spremaš ceo život za režiju, viš da snimaš stalno neki djavo. Pa da. Ako tebe ne prime, ne Ko znam je koga će da zaradio primi. 190 evra posljednje? Mi. Mi! Kako mi kad je on Idi, baci zaradio? pogled na epizodu pa ćeš da vidiš. Kako je on zaradio? On je svojom veštinom dizajna. A šta sam ja smišljao ovdje? Mi smo gubili vreme, ucrvljali se ovdje. Ko gubio vreme, Mi idiot, smo- ja sam smišljao sve vreme. Baš si smislio. Pa nije hteo da prihvati. A što on nije htio da prihvati? Pa nije hteo zato što je bilo bolje od njegovog. Aha. Zato što je sujetan. Ljubomire, Šta je? ajde saopšti, molim te, gledaocima da neće biti 2 nedelje epizode i onda se vraćamo. Jebem li ti? Kako Ljubomire. je uletela? Ljuboljub, aj ti, molim te. Ode. Dragi gledaoci, pa dobro, neće biti epizode 2 nedelje, ali šta ima veze? Ko da je to nekom bitno. Kakve bre epizode Nego, ozbiljne? brate, ozbiljno, Spremaj se za bitno je- prijemni, a ne tu da... Ako tebe Da ne baviš. prime tamo, ja ne znam koga će doći. Iako. Ti Evo više, je, jesam ti ti rekao. više nemaš ni oči, bre, ti sve Tako. gledaš kroz tu kameru. To čao. I bre pčela. A neka šta, leti svojim putem. Beži. Je otišla? Jeste. Ti si rođen za to. Šta ti je? Pčela mi je na glavi. Ništa, Nije. prekidamo.